kanal televizije Pink i ovu emisiju radimo u jednom svečarskom raspoloženju. Dakle, u susret danu ljubavi. Do dana ljubavi je ostalo još samo nekoliko dana. I postoji par običaja koji su inače vezani za taj dan ljubavi, a kažu sledeće. Ukoliko vas neko probudi, poljubce na dan ljubavi, to znači da ćete imati sreće u životu. Isto tako, ako tog dana presečete jabuku na pola, broj semenki ukazuje na broj dece koje ćete imati sa voljenom osobom. Prvo ime koje čujete na taj dan, bilo na radiju, televiziji ili u prevozu, ime osobe kojom ćete se venčati. Ukoliko devojke ugledaju vevericu tog dana, to znači da će se udati za škrticu, a ukoliko ugledaju kanarinca, onda će se udati za milionera, ni manje ni više. A ukoliko nađete na putu izgubljenu rukavicu, ona druga će biti kod vaše buduće ljubavi. Znači, traži rukavicu. Ovo je samo nekoliko, naravno, zanimljivih pretkazanja kada je reč o danu ljubavi. O čemu su se nadali kada su se udali? Da li su tog jutra ugledali kanarinca ili vevericu? I šta za njih predstavlja dan zaljubljenih? Danas, moji sjajni gosti. Naravno, pre nego što budem uvela goste, Suzana Petričević. Suzana, jer postoji još neki ritual? Ja sam samo ove neke potpuno blesove pročitala. Ne znam, ja onako samo iz iskustva, kaže, nemoj da pevaš, bit će ti lud muž. Jadno je pevačice, da vam kažem. Pa ima onak, nemoj da skupljaš mrvice sa stola, kaže. Šta sam te... Da, bit će ti ćela muž i to mi se isto ostvarilo. Onda šta je bilo, onda, nemoj da grebaš šerpu. Ono, od mleka koje je ostalo, padaće ti kiša na svadbi. Evo, znaju već žene. E, a ima nešto što ne znam, kaže, nemoj slučajno da sečeš nokte na nogama kad zađe sunce. To niko ne zna. Znači, to kad bi mi neko odgonetno zašto... A, ne zna niko. Ne zna niko. Ne zna niko. Možda zna neko od mojih gošti da ih uvede. Pitaćemo. To će biti nagradno pitanje. Nagradno pitanje, dobro. Vi uživate u ovim koktelima ljubavnim danas. Ti praviš neke magazin in koktele danas. Na magazin in koktele danas. E, ajmo, uvodimo goste. Danas će mi ovdje isključeno sedeti bračni i zaljubljeni parovi. Već je vrlo uzbudljiva emisija. E, ajmo onih kojima se najviše priča. Kaže ovako. Za njih je najveći skandal među svim skandalima bračna sreća. Lepša polovina ovog para tvrdi da je njihov brak pre svega umetnički eksperiment i to dugometražni jer su više od 10 godina u braku. On se ne slaže sa stavom nekih svojih prijatelja, intelektualaca, koji za ženu kažu da samo treba da ćuti, da sprema po kući i da rađa jer smatra da su takve žene posle najopasnije. Čak mogu i da ubiju na spavanju. Evo kome je reč. Nebojša Pajkić i Sidora Bjelica. Jedan aplauz za njih. Dobro veče, dobrodošli. Gospodine Pajkić, je li ovo sve istina što sam rekla? Sve apsolutno. Sve apsolutno. Sve što se kaže je istina. Sve što nema veze šta se kaže, dobro. Sad mi recite, kako su ove godine opstaje ljubav između dvoje intelektualaca i umetnika? Ili imate neko odgovor? Duga je godina. Druga godina ima puno. 18 godina smo proslavili. Ne 10, ne malo više od 10, nego skoro 20. Ja, ovo je ozbiljan staž. Sam bila maloletna kad me maloletna. Ali se držite fenomenalno. Kao da ste u braku godinu dana. Pa takav nam i seks. To je pre treću desetku. Sedite, uživajte. Jeste, to je Sidorina. Ajmo dalje, ovako. Moje naredni gosti. To su, kako kažu, najpoznatiji golupčići. Ne znam koliko će se njima ovo dopasti, ali njihova ljubav je započela pred kamerama. Mnogi nisu verovali da će potrajati. Čime je on nju osvojio, čime je ona njega, da im brojne spletke u medijima ništa nisu pokvarile. Znate ko je? Kaća i Bane. Vrlo jednostavno. Na lepoj najavi, dobro. Sviđa mi se. E, ove spletkice i to, jel to ipak ume nekad i da pomogne, jel da? Ovo kad su svi protiv vas, a vi za inat ne date. Pa nije to za inat. Jel da? Zna da odmogne i da iznervira, ali eto, mi smo dokazali suprotno. Dobro, koliko ste dugo već zajedno? E, brojite to? Ne. Godinu dana, dve, koliko ima? Otprilike. Publika, ali broj, godinu dana, godinu dana. Godinu, malo jače. Jače. Izvolite ovdje pored Sidore i Pajkića. E, i još jedan par. Kažu da je to najskladniji bračni par na estradi. Svi će znati o kome je reč odmah. Pevači, oboje, pa ću ih pitati da li ih je pesma održala tolike godine u braku.
Bilja Jacejević, normalno. Bilja je... E, slatki ste isto kao prvog dana. Ako sam vam bila na venčanju, onda mogu da kažem kako je bilo. Koliko ste dugo u braku? U braku smo zvanično 23 godine i ako se tome doda 4 godine zabavljanja, to smo već veterani 27 godina. Pa ozbiljan star, da vam kažem, ozbiljan. Je li vas pesma iole malo održala ili vam je dovde? Ne, pesma nikad nam ne može biti dosta pesme i pomogla je mnogo. Da, a ili imate još neki duet novi zajednički? Nešto ste najavljivali? Pa nešto smo najavljivali, ali nismo još završili. Da, a ili imate neki stih da nam otkrijete u toku emisije zajednički? Ima, kaže, da li je to navika ili ljubav traje? I, da li je? Znam da bez tebe ne mogu dalje. A, sve. Našli smo sreću u moru tuge, jer nikad nismo slušali druge. Pa bravo, izvolite! E, pa lepo, baš mi je drago. To je refren. Imam neobično mnogo gosti u ovoj emisiji, ali s obzirom da je jedna specijalna emisija, što je, kažem, svečarska, onda ćemo danas uživati, ja verujem. Ajmo da odmah počnemo, može. Šta bi obradovalo suprugu u Srbiji na taj dan, a da nema veze sa darivanjem? Jel imate ideju, Pajkiću? Ja bih rekla, ali opet ću ispast ko manijak. Šta? Pa ne mogu. Ovo na S. Da, ali ja imam jedan, odmah da kažem, neočekivani dar za moju suprugu. A sad je rekla, ne može dar. Ali ja imam, ali to je kontradikcija. Zovite me češće, mislite, jedna šansa nešto dobijem. Ja, ne, si to! Kažite, Pajkiću! Jer mi smo imali jedan gubitak veliki. I onda se desilo, zahvaljujući vašoj emisiji, da sam ja to pronašao i tako simbolički jedan pravokret koji nas diže dalje u ljubav. Ja sam šlogirana, ajde šta ću te da. O, kutija sad nije najbolja, ona je bila više kader. Da vidim! Ajde, uštijana! Da, pa koji vam je to Isidora po redu? Pa ne brojim. To vidim. Ali taj je bio dugo izgubljen, imali smo patnju zbog toga. Ja sam mislila si ga prodao, Pajkić. Bio sam krenuo i odustao. Pa genija. E se vi sve poklonili ovdje što ima novim prstima? Jeste, nema ništa od bivših verenih. Bar sam saučestvovao. Da, saučestvovali sa lovom, jasno, jasno, dobro. Meni su bivši verenici tražili nazad prstenje, ne znam kako vama. Dobro da nisu kola tražili nazad. Kako videla sam, nije kanarinac, veverica. Veverica, veverica, da, veverica. Dobro, evo ovako. Sad, pošto niste u braku, odmah idem na bračni par, nemate ništa protiv, može, može. Evo ovako, moram da vas pitam, kako ste vi slavili svoju ljubav svih ovih godina? Pazi, to je ozbiljan staž, 27 godina. Znači, Kaća se još tad nije ni rodila, a Kaća? Da, da, da. Da. Pa slavili smo svakodnevno. Sa onim malim radostima, nervnim, onim životnim. Nekad je to osmeh, nekad je to neki pogled. A nekad je to i romantična večera. Ono, sa svećama, kao na filmu. Posle 27 godina braka. Da, i crno vino. Nije to za emisiju sad fora? Ne, ne, nije. Ali ponekad nije. Baš često da ne bi pretrgali sad. Jednom godišnje pa da slavimo, ako je tako. Pa svaka vam čast. Ne, stvarno. Ako mogu ja malo na ono pitanje, šta bi to bilo a da nije darivanje? A da nije darivanje, mi smo uvijek za tu varijantu neka tako... romantična večera, neko crno vino, neke sveće koje gore i posle ide tako krene. A co, restoran ili neko? Restoran. I onda dođemo do... Restoran! I onda dođemo do onoga što je... Pa da, što je isti dobro. Bane, molim te. Znači sve počinje od istora. Čekaj, večera je uvertira. Ne, sad svim završava. Da, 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 jasno, jasno. E, na tu temu... Nije dobro da se završava. To večer. To večer, 14. februar. E, Bane, sad kad smo na temu ovo večera i to posle večera o čemu smo pričali, pazi, u pravoslavlju je u stvari na Svetog Valentina Sveti Trifun, naravno, to je slava vinogradara. Slušajte, da li ste u životu popili više čaša vina ili imali više noći poljubaca? A nemojte da se dogovarate, pazi, i niste dugo u vezi, onda mogu da spitamo odvojeno. Pa ne, nismo se ni dogovarali. Da, Kaća, čega si imala više? Pa, neka bude da je mrtva trka. Stvarno. Zabrinu.
Ja se sad ozbiljno zapitam. Ili imaš pijandru u zmenu? Da li je to bilo pre mene ili posle? Dobro. Koga, molim? To je nešto posle. Da. Ajde, u to ime živjeli. Ajde, živjeli. Bane, čega si timo više? Pa... Vina, pa da. Pa naravno, vina, da. Ti prekačiš žena nisi ni imao, tako da. Da te baš brinu. Ne, od kad sam skačao, to su definitivno poljubci. Definitivno poljubci, ja ovo. Jesi ti uvijek tako divan prema njoj? Pa trudim se da budem. Imam naravno ja svojih grešaka, ali mislim da sam ipak mnogo bolji nego što imam neke svoje greške. Meni je bitno da za ovu emisiju ništa niste učili i ništa se niste dogovarali. Ja iskreno... Nisi ni vidio. Pa nismo mnogo, 2-3 sata. Meni samo kaže, pazi šta govoriš, nemoj puno da... Ostane kod kuće. Pa, retko kad. To je bilo neke, smo bili mali. Mi se nikada ne svađamo. Jel' tako deluju, jel' da? Mi se stvarno ne svađamo retko kad, ali eto, svađamo se možda oko kućnih poslova. Aha. Što ja ne radim ništa. Pa tako i delujete. Ej, nemoj baš ništa sad. Nemoj tako da se ofiš. Ajde malo da ga branim. Evo, svađate se. Ali to je sve ovako blaženo, jel? Što, šta ne voli da radi? Ništa. Pomoći te posle. Ne voli da radi. Ne ležim, ja bih. Ne ležim i nekako. Pa vidimo smo vas na farmi, vi uživate u životu. Pa da. Da, niste uopšte taj tim. Što bi ja sad menio to? Tačno, usisivač je onako fuj. Slažem se. Da. Ne slađamo se zbog tašte i svekrve, zato što tašta ne živi u Nišu, svekrva u Gornjem Milanovcu, dođu ponekad, ali tako to je isključeno šta ima drugo. Kućni poslovi i novac, da. Oko novca. Pa oko novca smo počeli u posljednje vreme, nismo ranije. Kako ga nema, jel da? Pa Bilja je bila veliki štediša dok je bila ovako devojka i kad smo se uzeli. Međutim, sad se nešto promenilo, jer jedan put je sad krenula ovako oštro. Pa ja s vremenom vremenom kažem, malo uspori, mislim. Pa dobro, došlo je moje vreme. Slažem se, Katad. Katad, jel? Potpuno se slažem. Vas dvoje, oko čega se svađate, one čarke sitne ili veće? Mi još ne možemo da definišemo tačno oko čega se svađamo, ali neki moj stav je da su te sitne svađe, možda eventualno i neke veće svađe, ponekad možda i zdrave, i kako i za vezu, tako i za brak, jer malo se prodrmate, posuđate se, izvičete jedno na drugog. Ne, mi se još uvijek ne izbacujemo, ali bitan je... Zato što nemaju kuću. Imaju stan, pa, molim vas. Imaju od čora, žive zajedno. Jedna se nije zapala još uvijek, da kucnem u drugu. Zato ja kaćem, ne dam kuhinje. Tu je sve. Ne daj bolje. Pa ti si odličan kuvar, jel tako? Ja moram da ispravim Branislava, on meni zamera. Branislava, prešite na Branislave, dobro. Sad sam onako ozbiljna, da. On mi najviše zamera. Jer sam ja toliko vredna i ja ne ispuštam, kako zove, krpu iz ruke, ono sto brišem, usisavam, perem, spremam ručkove i on meni zamera, zašto ti, Katarina, nemaš vremena za mene, nemaš vremena za sebe da se našminkaš, da se središ, da izađeš, jer ja, ljudi, da li mi verujete, da ja čistim i radim. Čekaj, da li ti čistiš u donjem vešu ili u trenerku? To. Ključno pitanje. Ba, ne mogu. Ma, u nekoj trenerku 100%. Mislim, šalim se, sve ste vidjeli, naravno. Sve smo vidjeli, da. Niste pustili da završim. Znači, posle svađe... Sve je slađe. Sve je slađe. Ali nije baš uvek tako. Pa nije, ali ume da bude korisno. Da. Dobro. Zbog čega skidete kapu i Sidori? Šta je s vama? Skidam supruzi kapu ili izdržala šta sa mnom? Sa mnom niko ne bi mogao da izdrži. Osim i Sidori. Dve bivše žene su poslušte. To jeste, ja tamo zaboravim tu situaciju. Ja ne volim da radim bilo šta, ne samo u kuhinji, nego uopšte. Ako radi u vas? Ovo ti je ganda u kući, verovatno, u tom smislu. Zatim ja previše pijem. Što utiče na moje raspoloženje. Pa ne, pa baš ima, ja baš volim. Lezi, bajkić, lezi. Da. Povremeno zbog tog što... Bitno je da niste agresivni kad pijete, to je najvažnije. Ne, ali je mačo, tad je mačo. A tad je u fazonu frajer. Tad je mačo. Pa dobro. Tad postignem svoj ideal. Evo ispade mi minđuš. E, pa super. Dobro. A recite mi sada, u kom trenutku ste na venčanju Aco i Biljo bili najsrećnija? Možete da se sjetite. Ima tome 27 godina, ali ipak... Nema 27, ima 24. 24, pošto smo ono sabrali sada. Aha, jeste, izvinio. Da, zabavljenje. Biljo, kad si bilo nešto? Jesi, možete se sjetiti? Kad si rekao da. Ma ne, sad je to fraza. Šalim se, da. Nismo se dogovorili pre venčanja da zbog karijere i zbog posla. Da ipak ostane Jevtić njeno prezime i da dodam moje, ja nisam tu neki
čovek koji mnogo to gleda. Jasno, isto kao i moj sobru, jasno, da. I da bude Ilić kao drugo, jer ko će sad da upoznaje ko je sad Biljana Ilić, pa to treba vremena, pa dok se narod navikne. I ona kaže, dogovoreno, dogovoreno. I dođe mi na večanje i matičarka pita, da li ste se govorili oko prezimena? Da. Kako će biti? Pita Bilju, a Bilja kaže, uzet ću Moženju. I ja, ovako, mislim, očekajte, govorili ste? Ne, kaže, uzimam, kaže, može da je prezime. Kako žena. Tako da se ona godinama ovako malo lažno predstavlja. A vi ste znači Bilja Ilić u ličnoj karti? Da, da. To je pseudonim. Aha, dobro. E sad da mi kažete, kada gledate slike sa svog venčanja, najslađe se smete kad vidite šta? Je se smete oko nečega? To je bilo jeziva svadba. Inflacija, tuga, beda. Mislim, meni je mama šila venčanicu, majke mi ukrali su nam vino. Ne, to je najvažnije, da. Ukrali su nam vino, su misli da je benzin, belo vino. Da, da, da. Misli, bedak jedva kupili vino, maznuli ga neki kreteni. Jer mi smo u galonima kod Arkana tamo kupili na Kaliniću vino. I dok smo se penjali po Isidorinu tetku, dole su bacili šlaufe misleći da je benzin, neko uničio kola. Tako da smo ostali. Pa to nisam našao. To je infanto. A Pajkić, mislim, toliko smo bili beda i sirotinja, Pajkić ima jedno delo, ali pošto se venčao u njemu u prošlom braku, onda je posudio od mog čale. Da, urokio od dva braka. Pa nisam to znao. Od 95. Pa da, pa ludilo, da. Pa vi podhitno da se opet venčate. Pa da, pa to smo imamo. Zato svake godine idemo na bračno putovanje, ali tad nismo otišli. Ja, pa to vam posebno zavidim na tim putovanjima, ali moramo, to je sad postalo moderno, da se venčavaš po nekoliko puta. Apsolutno. Sad mora. A nije to oni koji se nisu nikad ni venčali. Ne, evo recimo Bata Živojinović gospodin, on se venčao i sad će ponovo da se venča na proleće. Ne, ne, ali nisu venčao u crkvi. Tačno, slažem se. Ali mi nešto smislite. Da, da. Ne, smislila je Isidora, ali već... Mora ispod palme. Moramo to da preispitamo. Dobro, dobro. E, sad ja moram ja da ispričam za ovo što je najsmešnije. Svadba moje Biljana, 89. godine. I mi idemo u Minhen, kupimo odelo meni i njoj venčanicu, cipele, sve u tonu, košulja, lefter, mašna. I ja sad kad gledam te slike, ja ovako sedim kod matičara, sedimo dok ona čekamo i ovako pristaju noge. Znači sve je tip top i bele čara. Sad kad vidi kao noge u gipsu, ali bili tad se nosilo to? Pa kada se nosilo? Pa tad se nosio bile čara. Pa nikad ja to sad kad vidim, ja bi sad uzeti te slike, ali ne mogu da... Pa imate Photoshop sad. Da, prefarbajte to. Pa neko, čoveče, sam sebi kažem, ali to tad se nosilo. Ali ne, 60. godina se nosilo. Ovo je bilo 80. godina. Jasno, jasno, jasno. E, dobro. Od uroka nema. Sad će da vam... A Hercegom se stalno nosilo. Aha, zbog uroka, sve mi je jasno. Suzi, ali imate nešto na temu ovi bračni parovi u dan ljubavi ili ste zanemeli od ovih situacija? Ne, baš uživam. Nego saznala sam umeđu vremenu ovo nokte ne smeš da sečeš kad zađe sunce. Zašto? Da ne bi bio duža nekome. Dobro. A i ovo drugo, šta smo rekli za karijeru? A krava, kravo ako sretneš... Ali to nije zaljubljen, to je zadužen. To, zadužen, da. Ali ako sretneš, kaže, kravu na dan venčanja, kaže, propašće ti karijera. Tako ja negde zaključujem, neseci krave nokte kad zađe sunce. Da to sve spojimo negde. Eto ti, Bane i Kaća. A ne, ali ovo ću da kažem ovo, mislim, meni isto malo nervira. Što kaže, daš to, pa sve u jednom danu. To sam vam već rekla, pa udri. Mislim, ja sam i na inađe. Ja volim da me vole kad se ne mora, da nije to baš taj dan i tako. Znači, da mi ga daju onako, a na kaši. Mislim, hoću kažem, u smislu, svaki dan pa malo. Da se to rasporedi. Da se to, je. Ljupo crvenao sam. Jel ne? Zašto dušu? Imaš ti vremena polako, sve ćeš ti to. Nego, a što se tiče poklona, to mi je najve. Znači, sad slušam... Samo jedna stvar je meni važna. Nemoj slučajno ženama da poklanjate aparate za domaćinstvo. Znači ovo. Na dan ljubavi. Zamisli na dan ljubavi ti poklina kusisivač. Jok sad, čuvaj. Ja mislim da ono većeg... Ko ova žena što je dobila, jeste čitali to? Dobila žena na poklon, kako se zove, šporet. I prijavila ovom servisu da joj ne radi rerna.
Verujte mi, jedan eminentna jedna fabrika, neću da kažem. I oni je odgovorili, ne veruje vama, gospod, ne možemo mi to da reklamiramo, moramo da dođemo kod vas kući, serviseri, da vi ispečete pitu pa da mi vidimo da li taj šporet stvarno... Ja znam priču. Jeste čitali to? Da, znam. I pazi, došli četvorica, Emi mi je pekla pitu, onda su oni to kao slikali za preduzeće. Ma dajmo, to je smije. Normalno posle pitu. I pojeli pitu. Pojeli pitu normalno. I oni tako isprobavaju od šporeta do šporeta. Oj, nego šta. Ja sad zamisli ti, evo sad ja kažem, nemojte ove uređaje. A sad daj zamisli sad, ovi se naprave važni pa ti kupe vibrator za, mislim... Čekaj, bolji usisivač od vibratora, nemoj da ga pocenjaš. Čekaj, izvini, molim te, a šta će radiš, šta radiš serviserima? Kad dođu, mislim, šta da im pokažeš ako ne radi dobro, mislim, šta će tražiti od tebe? Kako da im demonstrira? Izvini, a? Ako želite, kažu, svoju dragu da obradujete atraktivnim donjim rubljem i da se konačno dokopate daljinskog, ali ne za televizor, nego za njen veš, onda je kupite, znate šta? Pročitajte šta piše ovdje. Mislim, čarava, vibrirajuće gaćice. E to, joj kupite. Kaže, idealan poklon za oboje. Kaže, samo vodite računa da daljinski ne izgubite. Dok ste u autobusu, na primjer, pa da ga ne prolazi, neka ne prolazi. Kako to za oboje? Ma genijalno, evo, možemo da pustimo sada da se ljubite. Pa hej, hit fora. I sada sam imala i podelila publici, vam bi dala daljinski upravljače, pa da bude žorka. Drugom da daš upravljač od svojih vibrirajućih gaća. Moj ne! Nemoj! To ne, kod nas u Srbiji ne, mi to... Šta su uzor? Mi vibriramo i bez tog daljinskog. To nam kod nas nije. Jasno, jasno. E ovako... Pazi, ti ako mu daš, šta ti znaš, recimo dođu ti gosti, evo ja zamišljam sad tu situaciju. Dobro. I sad ovaj kao fudbal prebacuje s fudbala na ono, a ti tamo iznosiš pivo, a imaš gaće vibrirajuće. Zamisli, koji zvuk... Jako, mislim, grozno! Ili odeš na roditeljski kod ovaj... Pa kao razlog, da pitaš što ova ima 11 kečeva. Gaće krenu da vibriraju. Ne, ne, to ni samo moje gaće kod mene i moji daljinski kod mene u džepu. Ali nije loša fora, da vam kažem. Čekaj, su prazne te gaće, samo tako vibriraju. Ne, vibratori unutra, u gaćicama. Izvinite, molim vas. A vi ste mislili da to onako vibrira? Mi smo onako kao landara i to su što. Ne, baš imam... Pa reko, šta će mi to, ja vibriram i ovako i ono. Dobro. E, nemate ništa protiv da ja sad publici, pošto idemo u susret Dana ljubavi i kažu da se tad najlepši pokloni poklanjaju, nešto i za vas i za publiku, ja se slažete, može. Prvo ovako, od generalnog sponzora Herba Fast Cafe Ultimatum, ove kutice za svakog člana braka po jedna kutica, da se ne svađate. Odmah da otvaramo ili... Ne, morate da otvarate, ne mora. Nisam dala neki... Znaš šta je unutra, da vidim. Ne, to je ovako, to je Herba Fast Cafe i Herba Fast Ultimatum i linije i energija da lepi ljudi budu još lepši. Sad ćemo da vidimo ko će od publike... Jeste mi spremni, jel imate mikrofon? Kod koga je mikrofon? E, ajmo. Ovako, prvo pitanje, slušajte, ali možete i vi da učestvujete, molim vas, u ovom malom kvizu, koji glasi ovako. Prvo pitanje. Obično se za dan zaljubljenih poklanjaju crvene ruže kao znak iskrene ljubavi. Crvena ruža je ujedno bila i omiljeni cvet jedne rimske boginje. Koje rimske boginje? Junone, Venere ili Lune? Da nije Venera. Jeste Venera. Evo, Herba Fast pokloni. Pošto si znao jedini odgovor, daćemo ti sve ove kesice Herba Fasta, a ti možeš da pokloniš devojci, mami, baki, tetki, strini, kome god želiš. Jel može? Može. E, ovako. Posle su neki voleli. Šta su volele? Neke boginje su posle volele. Posle su volele, dobro. E, slušajte dalje sljedeće pitanje. Glasi ovako. Naslov jednog ljubavnog romana Isidore Bjelice glasi. Slušaj, dobro pitanje. Ja da pogodim. Ne. To je moja zanisa. Ne zna. Mene je sponsor zabranio da učestvujem u kvizovima. Ali možete, Pajkicu, slušajte zašto. Imam divan jedan poklon. Ovako. Ljubav u Abu Dhabiju, ljubav u Dubaju, ljubav u Emiratima. Izvolite, ja znam, ali neću. Zakasnije. Ajde, kako? Ljubav u Emiratima. Je li tačno? Jeste. Ja sam za malo zakasnije. Da, evo ovako. Gospodje, dobijate na poklon sljedeće. Restoran Zlatna Varoš vam na poklon daje voucher za romantični ručak ili večeru za dvoje. Dakle, od srca vi i vaša voljena osoba. Jel imate koga da povedete? Samo nam klonite. Imate, pa divno. Eto. Slušajte sljedeće pitanje, učestvujte svi.
Kada vam on ili ona poklone ružu, pink boje, time vam kažu sledeće, ili roze boje. Volim te, hvala na nežnosti, ti si mi prijatelj. Vi znate odgovor. Kako ste tako spremni? Ajde, šta znači? Hvala na nežnosti. Tačno! A nisam im dala odgovore, samo da znate. E sad ovako. A ko je to rekao? Rekla moja se najzira. Ali čovjek zna. Čovjek zna, tačno. Samo da vas pitam, je li imate neku voljenu osobu tu sa vama, koja je večeras? Je li imate u životu voljenu osobu? Je li imate čerku, na primjer? Imate i čerku. E, mislim da će ovo... Koliko vam čerka ima godina? Ona je 77 godina. E, idealno. Modna kuća Katrin, čija ja inače modele nosim. Nešto za vašu čerku, za dan ljubavi da joj poklonite. Dakle, žene se najviše obraduju u takvim poklonima. Idealno. Ne, ovako, Kaća, i od tebe, pošto imamo još jednu kesu od modne kuće Katrine, za tebe jedna ovakva majčica, je li tako crvena, slatka? Hvala. A se samo to vuči, to je to. Samo za to. I briše. I onda čisti. I ono što vi briše. Da, Katarina iz modne kuće kaže samo u tome da spremaš kuću. Da, e, hvala. Samo u tome. Dobro. E, ajmo sad sledeće pitanje. Ovo mi je nešto za ove dame u zrelim godinama. Javljajte se. Svake godine na dan zaljubljenih i Voronu stigne preko 1000 pisama adresovanih na koga? Na Romea, na Juliju ili na Šekspira? Ja znam. Kažite. Na Juliju jeste. Znaj, Kaća, ti si znala. Dara. Evo ovako. To je anti-aging krema koja se zove Alhemi. Za sjajnu i negovanu kožu, za i muškarce i za žene. A njihov slogan glasi, tvoja koža čini toliko za tebe, voli je. To je jedna fenomenalna prirodna kozmetika, fenomenalno upakovana. Pogledaj kako to izgleda. Da, zove se Alhemi, jedan aplauz za njih. Pajkić ima i za vas. Oni su mislili na muškarce i na žene. Pa predivno. Ajmo sledeće pitanje, slušajte. Ovako. Koja od ove tri ljubavne filmske priče ima srećan kraj? Casablanca, Prohujalo sa vihorom, Jane Eyre. Vi znate koja? Da, Jane Eyre. Da. Da li sam pogodila? Je li pogodila? Pa krajevi su relativni. Ali jeste, pogodila je, jedan aplauz. Pogodila je. Ja imam troje dece i pet unučića. Svaka vam čast. To je happy end. Slažem se. Za vas poklon ovako. Istraživanja su pokazala da svaka žena u svojoj torbi u proseku nosi 35 predmeta. Jedan od njih je sigurno šminka. Dakle, Golden Rose kozmetika. To je muško-ženski poklon paket za vas. Fantastična poklona. Jeste. Ali, ovde se kviz završava. Šta ću da vas pitam sada? Ko je u srećnom braku duže od... Koliko će bude mera? 10 godina? Da. Vi ste, jedan aplauz za gospođu. Dakle, za vas nakit Soho. Dakle, to je nakit kuće Soho koji ja nosim već godinama u ovoj emisiji i želim da vam to ovako od srca poklonim danas. To je inače nakit takav zaslužujete. Slobodno izvadite. Ja sam 30 godina u srećnom braku, 29. novembra mi je bilo. Bravo. Genijalno. Onda puta tri poklona. Samo da zavirite šta ima u ovoj kesici. Kako će ti biti dobro posle 10 godina braka? Pazi, ovde nemamo konkurenciju jer sam Banet od početka emisije obećala da ću mu dati jedan atraktivan poklon. Bane, specijalo za tebe i za Kaću. Relax centar Kovačica poklanja vikend za zaljubljene. Tako da možete da idete da se relaksirate. Eto, vredilo je čekati. Vredilo, rekla sam. Hvala puno. Pogledaj kako izgleda. I video zapis da donesem. Video zapisim kako ste se... Odakle? Vikend za zaljubljene. Suzana, da ne zaboravim, vi ste imali neke poklone za goste. Da, imam knjigu, fantastične pesnikinje, naše poznate pesnikinje. Izvinjavam se, Jasmine Stijović. I evo ovako, ne mogu svima, ali makar izvolite, to je knjiga ljudima istočnog neba. I evo šta je ona uradila. Sad ću Draganu da zamolim da... I evo, šta? Kaže, pročitaj me. Vidite, i onda taj dečko mora i ovaj potpis
da pročita. Znači, vrlo romantično. Potpisi na genijalno. Jeste, to je Jasmina Stijović. Hvala vam. Pesma može biti izuzetan poklon. Naravno, puno vam hvala. Ja sam Kaći poklonio pesmu. Ti si poklonio pesmu? Koju pesmu? Pa evo, Kaća. Kaži, Kaća. Da, on mi je poklonio jednu od najlepših ljubavnih pesama koju sam ja otpevala. Dobro, kako ide? Tako se zove Ljubav. Dobro. To je po meni jedan od najdražih poklona njegovih. Kako ide Kaća? Pa kako ne znaš? Pa može da pustiti, ima i spot. Znam, radimo se, nego kreni malo da otpeva. Što znam, spot je fenomenalan. Evo moj najdraži deo. Gde je voda najdublja, mi smo plivali. I kad su nas rušili, mi smo ustali. Ne bi preživ. Da ne ispade da ja nisam ništa, evo ja ću da poklonim jednu pesmu. Bilji? Da. Ajde. Za osmehom pamćenim od juče, mogao sam iz grada u grad, istim putem kojim srce vuče, sve sam mogao dok sam bio mlad. Da joj mlada leđa ne izgore, celog leta pravio sam hlad, pamti budva, pamti sutomore, ono ljubav, kad sam bio mlad. Mi smo mogli u sutone letnje, da spojimo Zagreb i Beograd, kad u Savu krenemo u šetnje, sve sam mogao dok sam bio mlad. Tiše srce, zašto tako tučeš, ja sam danas jedan sebi bard. Oprosti mi osmehu što vučeš, sve sam mogao dok sam bio mlad. A to može. Komplimenti i pohvale koji jedan drugom govorite redovno. Ajde. Ja njoj često tepam njoj. Imam nekih milion nadimaka. Jo, to je super. Koje govorim. Da, ali smo se dogovorili da neke stvari sam ali ne mogu to da kažem. Nemojte najveću intimu. Mislim, ja tako da ga podsjetim. To je stvari htjela da kaže meni. Nemoj da govoriš, nisam ne mislio da kažem, ne boj se. I tako, kad krenem tako da govorim, to stvarno ako deluje slatko i to je ona prihvatila, onda ona meni tako da je nadimke i onda... Pa dajte pre neki za javnost, ima jedan za javnost bar. Nijedan nećemo. Ima neki erotičan, ajde, to može. Ajde, Kat. Pa, otvori se, ajde. To su ovako, to su... Pa daj, sigurno nećemo da kažemo, mislim. U tome vića. Ako smo neke stvari pričutili. Jasno, jasno. Koje najlepše jelo spremaš za dan ljubavi? Pazi, večera, svečana, sveće. Ti si najbolji kuvar, ja mislim, večeras u ovoj emisiji. Šta spremaš? Ajde. Pa dobro, to zna jasno. Kako je spremao kad smo bili na imanju? Spremio sam, da, spremio sam ovaj... Nemoj nešto sa imanja da je spremaš, bre, na dan ljubavi, nešto romantično. I šnicle, da, i kupus. Neki bre afrodizijak, kakav kupus? Ne, to šta sam tamo, Aca zna to. A šta je afrodizijak? A voleo bi... Kupus diže. A diže kupus? Nisam znao. Pa da. Znači nisi najbolji. Šalim se. Daj neki. Pa evo šta bi spremio Kaće. Kaće voli dosta morske plodove, a veoma je lako spremiti... U principu ribu, to nije teško spremati. Neka marinadica i to uvek prolazi kod žena. Dobro, dobro, čekam taj 14. Zvaću te da vidim da si dobila ovu marinadicu. Javit ću ti. Javit mi, molim te. Dobro, a recite mi sada, za uspešnu vezu i brak, gospodine Pajkiću, važna je i seksualna privlačnost partnera. Vi u tim godinama otvoreno pričate o seksu. Isidora zna. Godine ne postoje. E, to sam tela da čujem. Tesla rekao. Daj mu još jedan koktel pre ovog pitanja. Počeo da se tresem, dobro. Čime vas supruga privlači i danas posle toliko meseci i godina? Jao, pazite, ovi mladi ljudi su vam sada odgovarili na to pitanje na drugi način. Ajde vi. Ove, televizija ima ambiciju ekstremne indiskretnosti, a stvari koje se tiču Erosa su... veoma intimne. Ali nema je stan ozvučan, tako da Udba sve zna, možeš da kažeš i ovdje. A onda može da se raspita. Da, da. Ne bi ja da imam posao. Inzertirajte to preko. U svakom slučaju, je li ima nekog tajne posle više godine braka? Kako da osvežimo taj brak? Je li ima stvarno neke tajne?
Ima tajne. Ali ima recepta, provereno, za jedan auditorij. Tajna i recept su dve veoma različite stvari. Recept. Ima tajni, držimo se tajni. Aha, neće da mi kaže. Suština erotike u tajnama, zaista. Znači, sad kad bismo pričali, to bismo potpuno goleli. Da, onda ništa. Čuvajmo tajnu. Čuva, slažem se, slažem se. Najveći afrodizijak u braku ili u vezi koji je? Ja gledam u Bilju. Znam da Bilja neće da te teme, ja nju namerno sad tu provociram. Tako, u vašoj vezi. Pa moj muž je hedonista. On voli lepe stvari, znači voli lepu hranu, lepo piće, znači može se reći jedna... Ugođaj potpuni. Ugođaj potpuni, ugođaj, znači u svemu. Ali ja bi ipak tatar biftek i crno vino. Jao, pa ja sam to već slažem se. Da li se slažete? A može bolje nego ove ribe i marinade, tako je, ja sam taj tip, dobro. A recite mi, kad vam... Znači, ovaj... divlji tip. Ja sam, a to se zove divlji tip? Da, da. Pa do, ja sam išao na romantiku. A, pa ja sam samo na ovo na strast. A ovo već potiče na malo onako, pa dobro. Aha, ta sam, dobro. Dobro, saznali smo nešto novo. Recite mi, kada vam Bilja najviše podigne pritisak? Znate, ono, kad vam žena muž podigne najviše pritisak? Najviše mi podigne pritisak kad krenemo. Neko biće uvek, ko je rekao uvek? Kad negde krenemo. Kako, zašto? Krenemo ili na snimanje, ili u privatnu posetu, ili u grad i onda pođe, pa se vrati, pa zaboravila je vozačku dozvolu, pa mobilni telefon je ponela, pa čeka da se ja vrati, pa i onda se pet puta vraća, ja stojim. Moram da je čekam jer vozim me. Ja, ona je vozač. Ja vozim bajke. Ja moram se... Jel vidite, gospodine? Ima neka šifra za uspješne brake. Izgleda mi. Pa ja vozim i moram da čekam. Da, pa dobro. Nama nije lako, Isidorović. Znači, si potpuno razumeći, ja mi. Nije lako biti vozač. Ali ja moram da dodam ovaj, da demantujem Aleksandra to što je on rekao. Evo, večeras pred emisiju, on je mene iznervirao i digao pritisak, sam ga ja čekala, on je... Koju košulju da vučem? Da li zelenu, da li roze, da li ovo, da li ono? Ja kažem, pa požuri, zakasnit ćemo. Znači, nisam samo ja i on u mesta. A to samo kada na pinki ide. Ne samo u magazinu. Da. Ovo je eminentna emisija, ne sad zbog toga što sam tu, ali... Zbog voditelja. Se čovjek ne pojavljuje često i onda kad se pojavi mora... Jeste, mora da bude. Divno, boja i ta boja u scenografiji otvara vas u struku, sve ste uzmano. Hvala mi posebno drago što ona posle toliko godina ponovno u moje emisiji. Ksenija Mijatović, jedan aplauz za vas. Kako je ušla, zdravo. Jo, znaš šta? Mrzim što si tako zgodna. Kad god dođeš u ovu emisiju. Da bude ono, ti meni Vojvodo, ja tebi servere. I ti si s godinama takođe sve bolja i bolja. Reci mi, jesi ti pre srećno zaljubljena? Ne. Jesi razvedena? Ne. To se, cela nacija se to pita. Ja obaš divno, bar nešto žuto za mene da ima, pošto mi svi kažu da sam toliko... Svi mi da si se razvela. Da, znam. I to je baš divno. Evo, baš hvala svima što bar nešto pričate o meni, jer je jedna moja koleginica koja je novinarka rekla, kaže, znaš, Ksenija, mnogo si dosadna. To je. Mi bi više voleli da budeš, eto, prisutna u medijima, u javnom životu, ali znaš, jako si dosadna. Da ti kažem, da uzmeš ovu knjigu njenu, da zabiteriš neku čorbu svom mužu i onda ćeš ti izađeš u novinama. Ne, ne, to je... Izvini, ima tu jedno poglavlje, piše, oštetite mu neke organe. Evo, majke mi, ja se... Ne, ali hvala ti što me to pitaš. Za sada nisam razvedena, sve je u najboljem redu, ja nikad bolje nisam... Onda nemoj da mu oštećuješ organe. Pa eto to! Izvolite! E, Ksenija! Sad na temu stihovi tvoje nove pesme. Kako glasa? Ajde, molim te i citiraj. Vraćam ti šta? Vraćam ti majice od stana ključeve, sve kartice i ostale stvari. E, čekaj, je li to onda kraj ljubavi ili to je novi početak? To je potpuni kraj ljubavi, a kraj uvek donosi neki novi početak. Neko je rekao novi početak. Tako je, da, ali svaki kraj donosi novi početak. Jasno, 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 dobro. Ali samo da ti kažem, Sanja, htela sam jednu stvar. Slušala sam vašu priču ovdje, slušala sam tvoje goste i slušala sam malo o temu. Kažu neki mudri ljudi da nešto što je istinski vaše nikada ne može biti izgubljeno i da nešto što vam istinski pripada kao biću uvek bude pronađeno. Misliš o ljubavi koja nije naša, može da je nađe. Bravo. Evo ovako, slušajte još po... Za vas imam još po jedno, pa još sa gošćem imam par pitanja. Ovako da mi kažete, koje obećanje dajete Pajkiću na današnji dan ljubavi? Ajde, da krenem od vas.
Što mi sam ne tražio. Ovo sam ne tražio. Ne, on je meni, pošto opšta... Pa ja sam pitala, ajde kao. Ne, rekao mi je da moram da budem radosnija. U životu. Da su svi u bedaku, jesi. Da ja previše brinem. I evo, ja obećavam da ću biti puno, puno radosnija. Eto, pa. U ovoj 2012. Da. Po kariklično je dobro. Pajkeću, je li imate neko obećanje za Isidoru ili da vas preskačem? Ne, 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 ne. Kažite, Vajkeću. Dakle, njome obećavam da će imat puno razloga da bude radosna. Lepo je to. Pa lepo ste to rekli. Tajanstveni do kraja. Da, da. U tome je misterija muškaraca. Žene samo vole da se bave to misterijom. Da, pa misterija je važna. Važno, da, slažem se. Kaća, imaš neko obećanje ili da te preskočim? Da li ja obećam Banetu nešto? Daj nešto na današnji dan. Obećaj mu nešto. Pa, znaš kako, Sanja, ništa... Voli se do kraja života. Ja, nekako si je predumila. Ostala si bez teksta. Ostala si bez teksta. Vidi, ja stvarno ništa u životu ne obećavam. Nekako sam jako spontana. Kad nešto osetim da treba da uradim, ja to prosto uradim i bez nekog pretjeranog... Ne obećanja, nego pripremanja. Kako god. Dobro. Neću to na dobro. Neću to na dobro. Vajkiću. Ne, ali dobro, to je... U lepom raspoloženju završimo ovo, da ti kažem. To je možda i dobro, znaš. Desilo mi se mnogo puta u životu da sam mnogo puta obećavala. Mislim, nevezano sad za ljubav i za njega, nego uopšteno. Uopšte, dobro. Ja obećam i to ne ostvarim. I onda se ja osjećam. Obećaj već da ćeš da brišeš u dobro. Tako je, Isidora, idemo da piće posle. Eto, to rešili ste. Ja to ne obećam, nema potrebe. Suzana. Dobro. Daljinski, ja mislim. Ona vibrira i dalje, da. Čekaj, ti dalje razmišljaš o... Meni je ovo tema bila zaista. Ovo zasluže jedan aplauz. Žurte počela proizvodnja vibrirajuća. Moram sad vas da pitam nešto. Sanja, što si mene preskočila? Reku si ženi, obećanje. Pa ono, volit ću ti do kraja života. A dobro, to je... A, imaš neko drugo, ajde, izvini. Nisam se šalio. Nisam se šalio, nego želim da se nadovežem samo. Ajde. Mogu samo da je obećam da... Želim da se ova naša veza nastavi kako je i trajala do sada i da će nam biti samo još bolje. Lepo, lepo. Lepo, lepo.